Obzirom da su komičarke Marijana i Anđelka odlaze kod svoje koleginice, je li savete po savet? Kako se ozbiljiti i postati ozbiljan glumac? Pa znamo, onda smo neozbiljne i nikad nećemo da budemo ozbiljne glumice i nikad neće niko ozbiljno da nas shvati. A misliš, nikad nećemo biti karakterne? Pa nikad. A dobričan prsten neću da dobijemo malo sutra. Anđo, ti pričaš o dobričanom prstenu. Ja nemam ni jedan, Anđo, pogledaj. Ja imam dva malo. Pa to ti kažem. A što ću ja da radim? Treba prvo da dobijem jedan prsten, pa drugi, pa do dobričine, ko zna kad ću stigati. Pa dobro, Mara, što si sekiraš? Više se zbog toga sekiram nego zbog karaktera. Znam da ti gori pucu. Moša? Pod nogama ti gori, to se tako kaže. Izražavaj se onda lepo, ajde. Znam gde ćemo. Kuceke! Bravo, Maro, to. Znači, ona da nam kaže kako da postanemo ozbiljne, karakterne, najbolje glumice, pa... I kako do dobričnog prstena. Da mada kaže. Ja ću nju da pitan kako do i ovog do običnog prstena da dođe. Kako si se to obukla za ženu sramota, ne? Ajde. Vidimo da su im razlozi plemeniti, još i da Seka u to poveruje. Stigle ste. Ha? Dobar dan. Dobar dan. Ajde, ajde. Dobar dan. Jao, dobar dan. Izvinite što nas malo se... Stigle ste, a? Stigli smo. Polako, polako. Polako. Ko ti rekao sedi? A ko ti rekao se namaro? Šalila sam se. Sedi! Šalila! E, vidiš, Maro, koliko bre ozbiljna glumica Seka i u foaje u pozorišta se priprema za predstavu. Pa vidi. Ulazi u lik i hekla. I sve radi ispred. Karakterna glumica. Svaka vam čast. Jeste nas čekali dugo. Izvinite, stvarno, Mara, dok rešiš šta ću da obuče. Nisam znala šta ću da obučem. I onda... Izvinite, vidite. Baš si se obukla kako treba. Dobro, znači niste nas dugo čekali. Jesam. Sad sam došla iz Moskve. Šta ste tamo radili? Pa igrala predstavu. Pre Mara u Boljšoj teatru, vratno žena igra na ozbiljne glumice. Došla sam iz kafane Moskve. A vi ste bili... Pa da, tamo ja pijem kafu sa svojim prijateljicom. A hoćete nešto popijete? Imam odlično. Kupinovo vino. A što vi ne pijete? Ja sam u kaficu. Pa nismo mi baš žedne. Joj, ovo ima ukus na kupinu. On mene nekako već počela da hvata. Ti onako baš te briga na eks. Da. Kad piješ na eks, moraš da budeš spremna. Na ekces. Ili na brzi? Kad imate tri komičarke na jednom mestu, seks mozga je zagarantovan. Ipak, ozbiljan glumac mora prvenstveno da razume sam sebe. Ako želite da budete ozbiljne glumice, moraju svi da vas razumeju, svi. Naročito, naravno, publika. Ajde. Ma naravno, Seko, pa što god vi da kažete, uopšte nije sporno. Samo da dobijemo taj prsten i mimis. Ko je ovo? Ajde tamo, plaše. Uzimaj ga u usta, drži lepo zubima to. E, sad otvori knjigu, idemo, ajde. Lj. Lj. Uwe, iwa, haje, hege, hoheo. Eha, haje. Uwe, iwa, haje, hege, hoheo. Eha, haje. Artikuliši ustima! Ja te ništa ne razumem. Pljuni to! Kako to ste tako blesave, držite te pampore ustima. Ajde pora. Lule ima šarene pege po telu. Viš kako sad lepo govoriš. Pa sad se lepo razumeš. Jasne, ja se samo osjećam bolje. Nekako tako, ja se divno osjećam. Kao da sam kulturnija prosto se osjećam. Kao da sam progovorila. Ove današnje glumice... Samo nešto glume. Da. Maro, držiš bukve? A ti? Maro, znaš šta, u savremenoj pozorišnoj teoriji lik kao pojam je izbačen. Iako su oni proterali te likove iz pozorišta, pa mi smo i dalje ostale glumice. Sve koretite i da ne lupa. Tačno, tačno. Zato su vas izbacili, zato si vrištala tamo ko sumanuta. Portir ima slabe žice, ti se natakla na te platforme. Šta je to? Na što to liči? Na što ti ličiš? Došla si trudna, vrištiš tamo. Ali Seko, samo da vam kažem, mi ćemo sad imati mnogo više posla. Jer sad smo prave sirene. Sirene iz Marinkove bare, eto to mogu da kažem. Što smo stali? Čekajte Seko, kako vi to nas uopšte vidite? Kako vas ja vidim?
Čudan sjaj u Sekinim očima ukazuje da je vreme ne za osudu, nego za sanjarenje. Jo, Bože, šta mi se ovo desilo? Šta vam se desilo? Neću ništa da komentarišem, da ne budem prosta. Dobro. Daj jedan sandvič, molim te, jedan iced tea. Večeras naš gost, voditelj noćnog projekta je malo starija glumica, starija, hoću da kažem, smo amatora, to jeste, tako reći, legenda srpskog glumišta, dobitnica mnogih prstenova, uglavnom američki, nikada Burma, jel tako? Marijana Mičić! Ja se izvinjavam. Ja sam i dalje trudna. I ne želim više da kažem, mada bih imala svašta. Eto naša poznata voditeljka, umetnica, legenda našeg glumišta. Svoj privatni život krija kao zmija noge. Tako, ne ojde. Ali ja večeras vidim da vi nešto drugo krijete iza stola noćnog TV projekta. A šta se to krije? Da vidimo šta je to? Pokažite šta je to? Pa se to Mara ugojila. Ja se ugojila! Naša legenda srpskog glumišta je trudna, čestitamo! Bože, strašno, u tim godinama sramota. A ja sam mislila da sam se ugojila. Ovo je bilo baš glasno. U seku, ali vam je pora. Pa dobro, bre, Maro, što se ljutiš? Stalno pa šalila se žena. Bio tako jedan što se šalio, pa se posle